sve igram, bre. I Tetris ako treba. To, za pare sve igraš. U ovo sam baš plaćen mnogo. Igraj Minecraft, to ti je bolje. Bro. Pa to ću, to bi igrao samo kad bi mi davali 50 evra dnevno. Onda bi ga igrao. Kad bi znao da ću da budem dobar 50 evra dnevno, igrao bi Minecraft. Ovako, brate, ne mogu. Eh, to je to. Uf. Siš jako danas? Još to, sad sam nije došli. Jeo, sve ga pijem kafu i... A da, to je to. To je to. Gdje su ovi ostali? Brutala kod Keve u bolnici, sad će dođe, a bura stiže oko 5. A ja jedva čekam da budem imao jedno 2-3 miliona sabova, jedno ono 2-3 evra mesečna donacija i dajem otkaz odmah. Koje, pa iste sekunde bi dao otkaz. Odmah dajem otkaz. Da si pustio strikas. Nego evo, samo da skupim tih 2-3 miliona gledalaca, bit će to vrlo brzo. Ili dva majka. Ma krenulo, krenulo. Za dva minuta dva lajka, da tako se ide na gore. E, krenulo mi, čekaj, napišem otkaz. Certo. Da zovem šefa. Da im dam u pismenoj formi, je. Zašto? Da ne bude kao... Gde ćemo? Kvartire. Ma meni sve. Ja dominiram na ovom Sanhoku. Prvog me ubio, jel to? A, dominiram. Prvi sam uvijek. Kao što uvijek uzmeš čekam, ma jok, uvijek prvi poginem. To. Pa hoćemo da idemo se rokamo ili da se nalutamo pa da idemo se rokamo? Kako god da ćeš, ako hoćeš malo se zagrejaš, ajmo. Meni sve jedno. Šta kaže, da se zagreje 27 stepeni da... Šta da se greme, evo ventilator me ladi, bre. E, pazi sad ovako, taktika. Ide 16 kod 19. Idemo na dokove, tu uzimamo motor, onda idemo u San Me, šalim se naravno. Majmo se rokom u bootcamp malo, se zagrejemo. Znači, emocije ovako. Ma, da. Malo da se rokamo. A zbog ovih ljudi što gledaju, znaš da im ne bude dosadno. Ušta ga ih je... O što, 30 ljudi će bude. Već, FB je pao na 20. Jebak. Prvo zauzimo ga i ti, tu ide čovek, jebem ga usta. Znam ovam, na ove. Pa znam, evo, produžio sam. Pazi, ima jedan gore. Ima? A, da, kur, to nisam znao, mislim sam ne vidio. Najbolj oružje. Ovdje gore na smrti. Imaš pušku? Ja, saču. Ne dajem ništa. Ja bacit će. Ja moram da uzem kalaš ovima kad poginu. Evo ga ovdje nekako. Eto ga ispod. Gdje je? Udak? A ne, jednoga iz druge kuće, bre. Dolazite. Lezon. A vidi gdje je ovaj? Eto, iznad mene. A jedan izgleda je mene... A, ubiš ga nekako. Bože, nisam ga ni vidio odakle me puca. Idem odmah mi crkao game. Šta ćemo, ću isto ili ćemo... Ma jogu, čekaj.
da vidim da mogu se vratiti. Pa mogu. Ma nemoj bre, daj Erangel, molim te. Daj Erangel. Jebeš, ali... A znaš šta, odavno nisam igrao Miramar. Pa to mogu si sada, pa dobro sleću. Ako ne dođe niko. Miramar si ne više igrao. Pa Miramar valjda do kraja godine treba da izađe onaj isto... Restyling je. Pa da, malo ga preurede, jebe ga. Pa onda nova grafika i to je to. Pa će posle Sanho. Pa vikendi, pa će posle opet Erangel i tako sve. Omore sam, gdje se koncert jebe, znači mnogo zelenila, bok ti jebo, odmaraš oči, sad spiš. Da, ne vidiš ništa, jebeno. O jebem ti kerove. Čujem laju jeboj. Aj, čekaj, zato ti pritvori prozor, ne vredi prce. Ne zbog tebe, nego zbog ovih miliona u live. Da, pa dobro, da ti... Zašto za životinja, za tretu. To ću kažu, joj muči pse, ne. Ja što veže, čika. Aj, ja. Za drvo. Vezo ga za drvo i ne pušta, je. Kaži ti. Ma, klasično. Su rokao. Ma, da. Mogli smo i militari, a? Sad tek vidim, mogli smo u kućku imati. A nema vez, ko bi. Pa, bit će i ovdje rokao. Ovdje će ovdje, s čega je točka, evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovo ima kukoću. Ovdje ima neki sljedeći strani ovdje, na... Ti na tvoju zgradu, na markiranku. Ma nema šta, gdje sme, bre? Vidi, oće, majke, mene. Usaču, ovaj. Maroka je sad. Evo mene ovo. Aj ti na srednju, to to. Da zauzmemo jako. Čovjek. Otišuj taj, otišuj taj. Gdje ovdje? Pao sam na prozor, da sve. Me je neko u kući. Da, puni sa čvorom. Redo, kurac. Pa je li imaš šta? Ja imam pištolj, ali ima sa čvorom. Tako da... si jebo ješ. Ja, jedino ne znam kaj je. Ja sad ću moram čekat da bi uđi u sobu. Ima iza mene. Aj, ali ga doće. Jedan manji. Sad će ovaj kod tebe. Dolazi neko.
Mislim, čuje bih, čuje bih. Evo ga u srednje. U srednje, evo. To si ti? Puć, puć. Pa? Beži sad. Bravo se. Noka nije sad. Evo ga, ovo je kuć, odete. Pogođen? Neko truče napolje bombu baca. Sve ti? Jaba. Iza su nešto. Da, ne može odrade, ne može po ništa. Kaziš i su bez nakijema. Zadnje desno, nakazili su. Jebemo je na krov. Šta ćeš na krovu, je možda dođeš do vrata? Ne, nemam ga vamo iza kuće sve. Stani, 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 stani tu, stani tu. Da nema puško, brat, ima samo SKS i VSS. Alo. Jebate, unaka, za gde si unaka? Ađu! Ovo, report, bro, odmah. Report. Ali vas prskaju. Sad će i tebe. Neće. Oće, oće. Ne, e, odo da jede, odigrajte još jedno. Nisi, yeah. A nisam. Da, ušao si na Discord. Ali, mislim, sad da se javim. A si skino GTA? E, za dva sata će biti ceo skin. O, znači sutra idemo jako. Sutra ga rokam, znači, ne, non-stop PUBG, više ne palim. Slušaj, sutra šaljem mail ovima iz PUBG-a da kažem, sisajte. Sisa, više ne igramo. PUBG se više ne pali, sutra GTA 5 to online. Je to. To je to. To je to, rešavamo misije i to. I to je to, može. Ajde, idi, idi. Čekaj, Reva, evo Reva da ubacim, tamo nam je. Evo, evo nam ga treći. Gde si, juniore? Nije junior. Nije junior. Pa čujem ga u pozadini, brate, šta je radio. Nije, nije. Učinilo mi se. Eto me za 20 minuta. Je. Za koliko? Za 20. O, da, dečko, izađe iz sobe, molim te. Ma daj, bre, dečko, napusti sobu. Pa šta je, bro? Ti vidiš ovo, brate? Savić. Imaš ti neki komentar na ovo, Savić? Nekad.
mladi momci. Znam bro, kako je to nepoštovanje bro. Uđu, zauzmu sobu i to je to. A ja... Što da zauzmu mesto? Pa šta to znači, nađem neku 16 godina u osnovnoj školi i kažem zauzeta si... Pa to moram. I čekaj. Taguješ. Taguješ. Da znaš da si tagovana. Kao dobro. Šerovana. Ne, ako se šeruje onda ode u kurica. Ako je šer. 67 ljudi je bilo ovdje. Ja, 67 lajkova. A sabova mnogo više. Da. To je to, vidiš. E, pazi sad ovako. Pazi sad ovako. A, jevo, gdje leti, jevo. Gdje će? Ovdje će neko da ide na military pa auto, 100%. Pa... Ovo će 100%. Ajde. Ali hoće 100%. Vada ima kola, majko. Ova ti ima već s lehe strane. Dobro što pa zna. Ne bude 5 timova, nego samo će bude ko prvi nađe auto. Ovi odaše levo, oba tima odaše. A vamo... Nema nigde nikog. Evo je Dačić, da ne parkira. Gde bre Dačić? Jel ovo Dačić? Nije vem ti. Eno ga auto. Eno ga pravo, evo pravo. Ja gledam gdje je Dačić. Ne, mislim da je ovo Dačić ovdje što parke ne viš da će. Pa mislim jeste li sjedan Dačić? Tačno ovog. Pa to je to. Na haubu. Nisi morao tu sam. Može. Hoćemo, na koje ćemo kući? Ma tere, gdje hoćeš? Idemo na 3. Može. Prijeva hotela, šta je? Daći nas u sve zone. Ću kupiti sad na military. Ne, na Džurđu. Neće to nas ubedamo. Teško. Pa, Georgia Bowl. Šta sam ti rekao? To je to, nema bez. Koga je? Koči Radojka. Sve stream kako mi se zove. Radojka. Radojka, ljubavi moji. To je žena mog života, vrati. Ali ja nisam muškarac njenog. I to je taj problem između nas dvoje. Bi sve bilo savršeno. Pa su dobro ove zgrade, toliko jebene kad skoči 50. Da. Ovako smo na konju sine. Ja sam Beryl i SLR. Ja samo evo ga Beryl i ja sam našao Beryl. Ali čim dađe na M400 menja ga je. I ja ću. M400. Kako zove ove mušice govnare. To je sobom. Posjećamo na Shroud ovdje idemo. Da, posto Shroud style. To. Daj baci jedan drop ovdje jebo. Pa teško, baš na početku odmah da ga... Može se desiti.
hoćeš. VSS sam imaj. Nije loš na početku, dosta šta reći. Građevinu da imali nešto, tamo oči da iznenadi. A, tamo je nekak se. Ali ovi šmekiri zauzeli mesta i otišli. Evo ga M400, to je to. Je li topčine? Ne, ne, M400. Je li samo kalaš navodin je, bada? Ja, M400 je sve. A ne uzimam, mislim uzimam M24, ali karabin mi je jači sad, znaš da su ga pojačali. Ovo smanjili, ovo pojačali. Tako da karabinče, karabin. Karabinče, moje malo. Bebe. Evo ti skarelo, gdje bi ga ovdje ako ne nađeš ništa. Na planin, na ovoj građevni. I uvek ovdje nađem prosto trojku. No i ja sam sad ovdje naš. Neko kod mene u kući. Jeste. Na zgradi? Ne. Napolju jedan pored tvoje zgrade, unakazio me, to je nemoguće. Čime pucao je. Ovo će dobio report. Aj ubij me, molim te, završi me. Evo, penje ti se na krov jedan. Ne, ja sam u prizemlju. Tebi se popio na krov jedan. Jedan je kod tebe na krovu, nisam siguran da zna da si ti. A drugi je kod mene od ispod. I neće da me završi, čekaju da rašuješ. Čekaju te. E, tako, ti mi trebaš lepo za report. Tačno je znao, sviđa. Da, da. Jeli se otišao ili samo jednog makra dobijem? Ma tu su isto, čekajte. Možda zgrada pored negdje tu su. Nema.
Šta se oni odšli tebe da lutaju? Pa ja sam na vrhu gore. Zgrade te. Levo malo. E tu neko. Na vrhu sam. Možda su i otišli, ali ne verujem bre. Ko zna. Imaju džip tu. Znači bi me čudilo da se otišli. Moguće, ovdje su bile dvojice. Dvojice, dvojice. Ko znamo. Pa šta je ovaj prišao, zatvorio ti vrata, znak, gde si otišao? Da. Pa što bi otišao njih dvojica? Znaš, ne bi ni ja i ti. Ne znam, ko zna. Ali kao da se šunja ispod, tako se čuje, da. Moguće. Pa te jebamo da su dvojica izleteli bi. Pa valjda bi te rašalo da ne bili bre. Ne, dvojica su sigurna. Što ti kažeš, ne si li otišao? Ko zna? Jel se uštekali za zidića i čekaj? Ma ko zna jajavica neke bre. E da kurca. Ne znam. Samo ne mogu da verujem da oni čekaju još. A ne, možda su otišli, ali ja nisam čuo kola, nisam čuo ništa. Mislim, što bi dva debila pobegla od tebe, jednog znaju da su mene ubili, znaš? Pa to, to, to mi nije jasno. Jasno. Izgleda otišli. Bože, sad čuo. Imaš moć. Imaš moć da okreneš ovu noć. Gde si student? Faca iz Kostolac bre. Faca iz Kostolac bre. Idem jala brat, bacio album, najtinaj. Najtinaj, ne gleda. To je sigurno zbog toga. Halo? Aha. Ajmo radimo se na. Bože, imaš moć. Vrati. Pa je sad će bomba. Ja sutra s Amerikom za odlazak na olimpijadu. Svi igrat. Ja igramo. Ko ne? Samo nje dvojica. Samo Savić igra. Pa dobro, svi ste. Ja sam mrtav. Dobro, igrajte vi, šta ću ja to kurat. Ja sam mrtav. Pa kastiš bre student. Pa nema veze. A čekaj, samo te pitam nešto. A? Sebi. I onako bi odigrao jedno i otiš. Samo te pitam nešto, je tako kastiš kad treba da ideš i u studenjak? Da, da. Onako bi odigrao jednu kopička i otišao. Nasišao mi se kurca, brende. Ko što radiš zadnji 5 dana non stop. Hvala, tamo sam bio raspoložen da uzem chicken, brate. A. Napravim neki 6 kills od karabine. Ali ne, judejci me prodali. I to džabe. Džabe, juda bolje od vas. On je bar uzao lovu. To ti kažem, brate. Pa stavit ću što radiš. Pa idi počekaj, brate, kad si već. A Savić ma izaš? Ma nema ni kola, ni prevrnuo se, brate. Pa vidio sam se prevrnuo. Moj bora.
kirim vi igrate, brate. Morat ću solo da uzivam trikere, brate. Vede, sad se... Ja ću još jedno pa igrati ime s tebe, nema veze. Evo, stavite da te ja izbacujem. Ma jok. Bura pičko jedna kukar, zato čovjek mora sad mu neprijatno nema, da ode. Meni neprijatno, a meni neprijatno. Si se postideo? Kaj te pali? A si se postideo, Bura? Zacrvenio sam se ceo. Sve mi uši crvenio. Sve mi. A, živote, lutalice. Kako kaže Lazar i Sos, a meni neprijatno. To je to. Jel ti impo? A? Puno je. Šta? Nešto te diskorez? Znači, kom zabada, evo trafo, će pukne u Lazarević ovaj brat. Što ne nađeš neku polovnu 1050 Ti da staviš? Koji ti procesor imaš baš? GSC mod, neki iz 2008. Ne ozbilj, koji procesor? A dobro, nije iz 2008, možda iz 2010. Tako. A koji procesor? Ne znam, neki na 3-4 quad core, nešto, AMD. Mamu, ti jebem imaš jači nego ja. Ajde, seri. Meni na 3-1 radi. A, brate, ja kad sam uzimao komp, ja sam se bio isprsio. Otvorio se. Samo što, samo što je to ja, bilo pre, pre 100 godina, brate. Brutava, pališ? Ne, evo da se pokrene krbulje. Krbulje da proradi. 3-2 njegov. 3-2 ali turbo, turbo. Ne može 3-1 da pokrene ovo. Ali... A šta sam teo da pitam, brate? E, čekaj, prvo kutije da otvorim. Nešto sam teo baš pametno da pitam, da biću ovo materi, koji kura. Evo, stigu nam ovaj reper iz Kostolac. Reper iz Kostolac? Brende. Brende. Daj mi Rider. Ja dobio jedan sve rajder. Daje, samo rajder ne daje. I Miliša, i bajker, i onaj kurac. Sve se restartovali. A, sve da. Ja dobio jedan rajder. To znači da će ove nedelje da zaradim... Biker? 59 dinara. Ej, ja imam do sad 10 dolara, dosta. Si skupio? A. Opa, ba to. Posle neko nek mi kaže da se isplati ići na posao, ne igrati pa živi. Tako je, imaš znači, garanto... $10 dnevnica, bajo moj. Mislim, godišnjica. Godišnjica, godišnjica. Godišnjica. A nisi na džabe dao otkaz u firmi da bi streamao, ej. Jedan na reader, bro. A $10? Ne, ovo, ja moram ovo da restartujem. Ja, 3 evra. Znači, moram da restartujem disku. I imam 45 eura na Neteleru i nema našto ih potrošio. Kad ne bi bilo nešto, ja ne znam, pao bi grad metan. moj rev. Moj reve. 1050 Ti, Lost Connection. Slobodno možeš sad dok ne igraš da gledaš stream, malo da lajkuješ, da pričaš s ovim milionima što gledaju, stalno pitaju nešto, ja ne mogu stigli da odgovaram.
Ajde, brate, sad ću ja to da resim. To malo tamo... Turo, dođe 2000 ljudi, brate. To malo... Reši im da si student iz 2000. Raširi to malo po studenjaku, tamo studentkinje da gledaju. Hoće studentkinje ili pa bi dati, ajde možda. Pa dobro, pa daćemo im... Ali ovo niko nije komentarisao. Ali posle lajva ćemo da im damo po karu. Alo, razumeš? Hoće neko komentarisao, naredio dato da časkam. Čuješ, bure? Da, bre. Gledaju lajva, a posle lajva dobiju po karu. O, pa dobit će one bez lajva, bre. Pa dobro, ali malo tamte za vamte, razumeš? Mislim da je to osa ponuda za njih, brate. Evo, pičku, mate. I po 20 vrić. Eto, već drugo. To, znači tu smo. Znači... Sad se samo cenkamo oko cifre. Tako je, bre. To je to. Ne, pa, ja tvrdim da svako ima svoju cenu. Pa to je to. A moje noći su malo. Mala. Pošteno. Radojka, ljubavi moja. Kako je ovo naslov, redaktor? Pa to je žena mog života, šta? Rajka skutlave noge. Radojka, brate, to je žena, to je jedina žena zbog koje bi se ja ponovo ženio. Misliš, naravno, ali? Naravno, jedna je Radojka. To je jedina žena zbog koje bi opet prošao taj pakao. Imamo ovde ljude. I silaze na džip. A levo ima čamac. I dvojice idu na čamac. Ispred je Reva i mene je Dačija. Ja sam ušao u kuće ovde. Gdje je ispred? Dačija. Evo je ispred. Žuri se. Pa skazit će nas ovaj lešći na... Skači na tu kuću. Moram. Stiže nam džip. Kak je odeo? Idemo ili ostajemo ovdje? Idemo ovdje. Ajde more, šta lutaš Kenjaru, odo sam. Pa će me pokupi neko vrste. Idi po Daču, brate, ti si lud. Hej, jebate. Koji Dača, viš gde je on, more, ostao u Primorsku. Oj, jebate, s kim ja igram. Bure, uđe. Nemo dupa, ali pa dobra, debeli. Bure, uđe vam. Odma ga vuče na zemlju, maj. Idemo, poz, Adamović, poz. Vodi još neki auto. Bura, bura, vodi ti kanal kao ona iz zadruge. Si vidio ovo, brate, kako je krenuo, tim sam se ja uključio, brate. Ajde, more! Pozdrav, Adamović, pozdrav. Ajde, bura, pa ti si, brate, ti si tu, brate, kako se zove. Ti si ko ova iz zadruge, onaj. To neće, jebova, kako se zove. Alo, Saviću, na to je show, brate, pravimo show, live stream. Znači, nema da igraš igricu. Stavit će broj igrat, brate, gleda Marko koji će svaki danuš. O, vidite. A ovo Rev nije progovorio, a on maca nije pojela. Nije mi zbog dupe, Eldar. Šta radiš, Eldar je jedno. Tamo je zauzeto sada, znate. Ma šta fali? Ovo je prvi deo tu odmah da lutamo. Jel, jel ti Muki to uzo golfa, brate, nema više. Ne, ide, nema preko. Tamo, možda su i tamo preko... Daj ovdje bre, da lutam ovo! E, igre, igrice više. Samo Juri tamo po Sarajevo, gdje se moramo. Juri neke zojke i prži. Samo Svaler gas, 4x40. Džala, brat. 69 žena da me vole. To, to. Da se skinu gole. Jeli, Dačo, ovo je Adamović, tvoj sin možda. Nije vas. Evo, puni se stream, 3 gledoca, idemo. Idemo, to je to. Ko gleda od vas, ti Dačo? Ja, ti
još neko. Niković. Znači, Adamović, brat, pozdrav Adamoviću, dobit ću sigricu od Arče, tako mi je poslao sad na video. Dobit ćeš PUBG, samo ostani do kraja. Pa ja imam CD key viške. Eto, vidiš. Ali, ako dođe, ako ide sa školu, moraš da dovedeš ceo razred. Ali, dajem na 200 sabova. A tamo ne, 200 sabova i mi namestimo za Adamović. Koliko imaš sabova? 155. Hvala. I to je tamo, taman ceo razred i eto ga, bre. Evo kaže čovjek sigurno. Mi namestimo da on dobije. Tako je. Mi namestimo da on. Sve je regular, evo ga, sigurno. Nemoj se, brate, a je... Malo li je tak ziki? Evo, skočila cena, brate, nisam gamingu. Evo ti, ja radio 4 dana, nosio gajbice ko Marko Milonca iz toga. Dobro je. A hoćete vi iz Požareca nositi gajbice? Ne ide u školu, a mi iz Požareca volimo te gajbice. Ne ide čovjek u školu, bre, stari bre. Okej, brate, izvini. Ako ideš na fakultet, onda generacija cela. A ja te vodim u studenjak. Generacijo moja. Evo, kaže Dačo, mogu da mu se subaju tvoji drugari, njegovi drugari što su kod njega. Dobro, i kaže, i daj mi ki onda. Koliko je to sabova? Sad ćemo da vidimo, idim na tamo. 40 ništa. 3 saba, a damo iću baba, ja idi u kurac, brat. Za 3 saba da damo ki. Kada ideš sa Adamoviću, moraš neku školu dući. Vidiš i ti streamuješ jebo. I Adamović streamuje, to je kolega Dačo. Došao ti kolega je. Ako se ja subujem tebi Adamović, ti mi kupiš matičnu ploču i procu. Šta će tebi matična ploča i procu? Znači ja ću ceo studenjak te pijela ljudima da ti se subojem. Tebi treba i napajanje i grafički. Znači će ono oglasnu tablu. Ma ja ću to da spojim direktno na banderu, vrat. Da pojačaš? Na banderu direktno na 220, ništa tu na 3 volta za 19 volta. Al kura. S kim ja igram ovaj? Dobre. S kim ja igram? O, Adamoviću. Odakle si Adamović? Iz Borče. Znaš ti Bokija iz Borče? Znam. Ozbiljno. Malo Bokija? On nije mali, kurac mali, tvoje godine. A mi se zovu ga tako zašto mu je mali. Nisam umerio, jebi ga. Pa ne, tako ga zovu. Če se ovi lešnjaci? Jedna džipa tamo kod... Poki iz Borče, muzičan. Nes. Znači ti si muzičan. Ja se ne dobro skužim. Alo, vas dvojica ste iz Valjeva, znači to je jaka struja tamo valjevska. Dajte malo neke subove. Evo ga, Sheila, idemo, pozdrav, brate moj. To je Sheila. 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 Sheila, daj malo tangije sestro, daj malo. Oooo. Bila pesma bre, kao gruz. Sada ću pazi, ovdje će me začekat ovi ne razbijaj. Pravu u raj brate, znaš tu pesmu bre kao? Ako ne znam, prva njegova stvar. Prva njegova stvar bre, himna repa. Ovdje ću. Dva neprevaziđen album. Bukla. Meni je najbolje Michelle, ti si drolja. Svaka žena od tebe je bolja. Taj način. Iz Kragujevca? O, Adamoviću, legendo, bre, Kragujevca. Ti si, znači, Palmin Tigar. Kakav Palmin Tigar iz Kragujevca? Ovo je... Palmin Tigar. Nema odigranja ovog ništa. Pozdrav. Ko je smokuje, pa će daj, bura, šuti gramo. Odim stream, alo. Ne, stvarno, muti se, bre. Alo, Eldare? Mutaj se, ozbiljno, bre, bure. Čuti sad. Ne mogu se mutam, neću... Čuti, ja ću te mutam, čuti.
Ljudi, ovdje nema nikog. A, gdje su otišli oni sad? Ovo izgleda sve zatvorno, čekaj. Ali nisu otišli preko puta ovdje bjegao puta. Ovdje je zatvoreno sve. Ma dobro, evo gledam. Nije lutano ništa, evo kući nisu tu lutano. Pričaj, Bura, nastavi je. Ajde, otvori se, ja sam sljedeći. Kucao sam tamo, kucao s njima, neću da biram proigrače. Ovo, ko bi dao dislike da Bog da mu crko kompjuter je? A ovaj tvoj što ga zajebavaš da je Palmin. To si ti rekao. Kao možda je naprednjak, možda nije pa. Ček, pet viška. Ta petrica, tanak sam korizla. Bacio sam mini ovdje. Vidio ovog narkomana, samo bi izgled, bre. Nema, braća mi iskulirala me. Evo ti ovdje debel M-ke. Imaš sve ovdje. Čuješ? Na ovoj strani. Ja imam sve ekstenze za snajper, mi treba redo. Ne, treba skup, malo veći od triciju. Evo ti i četvorku sam ti bacio ovdje u prizem. Ej, jebo, četvorku s ljepovicu. Isusom se ti jebe, on pičko nezadovoljnog čovjeka. On bi jednu osmičicu. To bi moglo. Ajde, menjam osmicu za šest. Moro kako, za tripću? Ima neki redotu sa viću nešto. Ima, brat, prošao sam dva. A sela ovo žensko, evo ti, daco, evo ti devojčice te prate. Evo. Ali, idio te dače oženjen, to se raspituju ti tamo. Ko daco razveden srećno, brat. S kim ja igram, bože se. A devojčice neke, jel? Brat, više, ženska slika je sad, da li je to fake? Ja ne znam. Ajmo zon. A možda mu je to... Ja imam džip i otišao sam. Dakle, tako nas ostavljaš. Judejac. Ajmo. Kaže Sela da je žensko, pozdrav onda Sela, sestro. Sestro, ja znam tvoju boljku. Evo mi je bavati. Ne, sad moramo kulturi. Ti znaš da je žensko. Kultur, pa kaže, ja verujem, ja sam naivan i verujem. Znači, moramo biti kulturista, ali ok? Moram ja to duđe da vidim. Sela, pozdravi Brutalu, on je tu najak. On je brutalan. Nije ako je deci. E, Bura, nemoj da se čmariš. Da ti ne bi ljubio da šamar. Ja se čmarim. A eto vidiš. Viš koliko je brutalan, pravo je da ti pozdravi ga. Čim ti video žensko, odmah se čmariš. Da, odmah tebi da se čmariš. I prodao bi i mene. A moram i pap džim izdobio. Da bi nabavio... Tvori svoj kanal pa se tamo kupio. Da rekli da budem budite, znači milijone, evo pet ljudi gleda uživo. Kad sam ušao bio samo da... Zato što sam ja upalio konjim. Ajde, pa ajde. Ti ne bi ni upalio da nisam ga. Znači vidim... Če se gasiš jebote Tita nagi. Znate, pojeftinila ova krokodil droga tamo. Ne. Dobio popus. Nikad igla. Pa rekao bih što igla. Pa nije krokodil igla. Pa nije. Jok, krokodil igra. Igla. Eto, ne znate ni to. Prašno. Pucaj na crke, počinki u stvari. No dobro, nek sam, mi ćemo vam. Ješ lijevo.
Pa čekaj, brate, ovdje. Bežim, bežim. Sada im koji je na... Poč tu da im jebemo nane sad. Pa zato sam i došao da im jebemo nane. Ma, samo skupa kako tu. Nidi mi. Joj, pa nestalo mi ideja. Mora drugi vodi. Šta će ti brospica? Odakle sam spio sada da njim pa ne vidim. U sunce ti je vero za koliko. Bog te jebalo, zaglavi se tebe. Tu su nego da ga neće da izađu. Eno ga trči. Eno ga. Ne, mogu od rešetki jebem. Gdje? Pretrču ovdje jedan. Ovdje, negdje se kreće. Kod kamiona, tamo ispod riđa, jel? Tu je negdje, da. Eno ga, eno ga, desno. Dvojica, još jedan desno. Dobio. Dobio, dva puta. Jesam ga popuo. Onaj na 310 trči desno. Sad ga ne vidim više i da se... Odšao je. Oni trče zbog zone, znaš. Ejović je za njim. Pazi lijevo da ko ne... ne puši. Dođa me. Gdje je? Negde na 300, ali ga ne vidim. Eno ga. Gdje je, mamu? Ja ga ne vidim. 305. Sad ga vidim. Wow, ne rog. Moj rođak sa sela. Pogođen. Jebao mi je helmet. Jebem nad. Zona, još smo tu, a? Cova, pozdrav, pozdrav, brati. Jesi, Cova. Cova je stalo tu. Ura, pošalji još nekim drugaricama da uđu na chat. No, brate. Ovi desno negdje pucaju. Da, prišli desno. Ovo neki drugi. Je, isti sam, tamo na 345. Evo, 345 kod drveta. Dvojica, 345. Obađa. Odakle je jebo svoju malu. Trista, 35 drvo. Se ti jebe. Tu si mučka, jel? Bilo 645. E, uzimaju cvikem, co, a ovo su prvi igrači zabranili mi da pođe. Jebo, mate, ne kvate me u glavu. A, ne, počekaj.
Ne može ovaj bedni mutant da dobaci do njega, u tome mi je problem, vidim ih ko na dlanu odavde. Pa što ti pucaš s mutantom uopšte? Pa zašto nemam drugu pušku? I da ga pogodiš, ti ćemo skineš ništa. Dok dođe me tako. Ja, ko ima to M24? Ja imam. Da, Noku i ti, brate, vidim. Šest puta sam ih pogodio, bre. Humiliation. A šta ti imaš? A, mini jebeni iz četvrta. Jebote, mini, baci u džubu. 345. Zato od kada ja sam bezopasan, samo sam ostao bez helmeta, bez vesti i to je. Pogodio sam pet puta, razumeš, ali... Izliči se... Imaju vam dvije kuće, odoj zluta, to mi je kuće, nađem bez to helmeta. Vidi, vidi. Nema, brate, raspadao si kanal, ostalo... A zona? Došu šta me... Ti, bre, stvarno, bura mnogo Kenjaš, brate. Ajmo u zonu. Izbušaj se, ja mislim, bumer. Pa teške, brate. Idemo na njih, ima li i vest? Ako idemo na njih, brate, ide brutalo. Vide cova, brate, ide. Imao tu helmet, sad. Ima kec. Keca ima. Vajem. Sam dao glavu, ovo ne znam kako nije pao, da li je... Ma nisam, pomalo sam ranjavao što ne mogu se... Koga lik ispred mene? Drži, povuci se. Bravo. Iza nas! Ispod mene! Sleđaj! Opa, dobro, spaj. Ma to, nećemo ni da stignemo do tih 200, bit će prekid streamovanja. Žive ovaj pozadinac. Koji pozadinac? Česo, ispustio sam. Pa što izađe u lobby, tako? To baš mi krivo je. Da gleda, ko je preživao, Savić? Nemam pojma. Mislio sam... Kakav Savić? Preživeo ovaj pozadina. Ti lutaj mi, uzmiš šesticu. Ajoooo, al ti laguje, druž. Dropam FPS. Ja sam zakon, kako je tebi? Uđi, bro. I bro, ali igraš? Kako onda? Pa igraj, Savić. Zašto? Uđi. Pa igraj ti, bro. Zato što si kmeko, eto što, zato čovjek sad ide. Nemoj, neprijatno mi je, brat. Uši ga. Uđi, plače tu. Da ga pustimo da igra. Baš mi ne pro. Baš, to zato što PUBG Mobile besplatan, igra se na mobilnom i to sve više ljudi verovatno igra, znaš. Verovatno je to neka logika, ne znam.
Evo, Bura, on je doktor nauka, student, on to može da objasni na naučnoj osnovi. Da. Ko što je Kenjo do sad u lajvu, vrate. Sad ću da vam objasnim statistiku. A ti, brutala, sledeći put ga mutuj, vrate. 10% ljudi koji gleda na streamu, YouTube streamove, Twitch streamove, su deca do 12 godina. Onih 10% su deca do 15-16 godina i onih ostalih 5% to smo ja, Brutala, Dače i Reto. I to je taman tih tri projekta, s tim što Brutali ne radi internet prenosno i ne može da uđe. Eto, čovjek sve objasnio. Ja lepo kažem, na naučnoj osnovi. Na naučnoj osnovi. Od sutra kreće GTA 5. Evo, izašao i Dače. Gde izašao? Ostalo samo dva čoveka. Ne, to ja, sam ja. Ja i Rev. Ne, Rev nikad ne gleda moj stream. A zajebao, pa da je to Rev. Rev nikad ne gleda moj stream. Ne, Rev i Udeja. Rev je ovaj što je lupio dislike. A ko lupio dislike, majke? Da Bog da mu crkao kompjutera. Lupila. Sheila. Meni ne piše, te piše da imaš 4 lajka. Meni piše 7 lajkova i 1 dislajk. Ona žena što si je prozivao. Ja je prozivao, pa ti si... Vidješ 6 lajkova i 1 dislajk. Prože, tako... Si poslao drugarici da uđe na kanal. Ne, bre. I slepče, majku ti jebem, provalio sam te odmah. Kakav ti mučeni. Da, ja, moje drugarice sve bleje po YouTube-u. Bo šta bleje, šta rade drugo ko i ti glušare tu. I... tu muvam ribe na YouTube-u. E, pa mogao bi. Ha, pa to je co. Gde ćemo? Amo military. Gde? Military. U military. Ajde. U stvari, ajde jedan ovde na volku. Dva ovde, dva desno i onda idemo. Mojte kresno, ajde. Može. Pa, mislim, izvini, ribuje se. Če ćemo tu u piču kupati? Ti idi s Brutalom tamo. Ti idi na plavu, Rev. Idem u military. Nemoj, Rev, ložete. Ja glajdam. Mora da on treći se, nemoj. Mora on izmisli nešto. Ko će jedini da preživi? Glajdaj. On je Shangri-La. Pa mene Shangri-La uče, jer ovu boga mi daleko. Promjena na plana, ništa. Da nas dužan krčka. Da. Če nogice brčka. Ja, brate, sutra kad ga dopal. Nema ni motor. Biće live, biće 15 ljudi da gleda Dačo sutra, znači gur. Ja sam spreman, brate. A? Ja sam spreman, igra spremna, sve spremno. Nema ništa, Dačo. Glajduj što dalje možeš. Imam ovde nešto, ne znam šta je, bugi. Imam... Pa dođi po mene i burove. Dođi vam na kar... Glajduj ka mostu, da. O, evo, sletao sam, bro. Ajde, idem. Ovoj Rev ima nešto. Pa ti sam bez jutra, Rev. E, mi odosmo, ljudi. Samo vi pičite. Vi glajdujte. Vi glajdujte, pa kad dođete, bit će vam izlutano sve tamo, da znate. E, mi smo u zoni. Idemo mi peri da uđe. Mi ćemo na drugu stranu do... Čuvajte taj most da nam neko, kad mi se... E, mož. Vaaaš. Ajmo bura na most. Idemo da stojimo tamo, ja ću telom da branim... Da napravite odstupnice. Dogovore. Telom ću braniti most ako treba. U, mutan, može, mutan. Pa evo ovde na militariju auta milion. Ok,
Tebi onako Bura treba mutant, ti si mutant kod Dunav. Evo tako da to. Mutant tip. Kod onoš u SPS. Kod mene sve regulare. Jeste da? Da, sve regulare. Neće završiš kod nacije, nećeš. Ne, misliš to u Nemačkoj, možda i oči. Da li je otišao kurac, more, nije otišao. Jeste, pa sve slike vani je negdje, sad je, nemam pojma. Pa de, slike iz kuće, iz nekih kafića, more. Bio je vani, bio je tamo kod sestrije, pa ne znam da se vrati. Bio kod sestrije, odavno, to sam ja bio video, ali sad vidim slike, izbacuje, more, iz Srbije. Odakle? Slušao tamo, valjda našao posao, treba da se radi, on rekao, može mi pomoći. Švabar, rekao, marš tam polje. On ih tuzio odmah. On ih tuzio odmah. Ili meni da ja radim. Da ja moram da radim. Kaj ja da sam radio ne bi išao iz Srbije, jer da sam ti radio. Ne bi došao u Nemačku da radim ima. Jeste. Što mu Coa kaže. U Austriji i negde, djene, djene, možeš se provučeš da nešto ne radiš, ali kod Švabe ne možeš. Ako misliš u Nemačku da dođeš da radiš. Kakav je ono neradnik? Ja sam neradnik, ali što je on? Ono nema niču. On je rođen za balebari. Jez. Ja šta jebam, majko, sve mu teško u životu, majko mu jebam. A dobar je lik. Vaš je ono se zrzali, samo pička jedan što ne ulazite više na Discord, pa ono je smrad. Smrad teški. Nema ga da se javi. Nema ga da se javi, ne mora da igra, jebem ga uz. Ako gledaš ovaj stream, znaj da si pičketina najveća. I ako je gledao, više neće sad. E, ne mora, ali nek sam mu rekao. E, ja vam čuvam most, momci. Ne, ne, ja imam... Dođi lutaj, što kad nemaš ništa jebem? Ko ne, ja imam pištolj i čuvam most za njih gledan. To, brate. Baš ti hvala. Evo, nismo to i očekivali tebe, da. Nije da nismo. Nema ništa, čekam ovdje most, samo vi dođite. Znači... Most je slobodan. Šalim se odak od Burelja. Ima vam skopove viška, šesticu i četvrtu. Može šesticu. Može jedan. Može i meni jedan koji ti je viška tu. Evo, znači još nešto. Evo karabina, rev. Ako želiš. Ej, Marka, Marka je mi. SKS čovak je. Znači nećeš. E, karabin propada ovdje, a vi se smijete. Marka je mi. Propali smo i mi. Ja igram ono mini Ibica, taj fazon. Ja igram Shroud style. Ja samo Ibica mini, to je to. Ja samo Shroud style, Beryl SKS. Danas dužem kod prič. Stižem. Jesi Marko taj ko radi? Da. Okej, okay, prenos. A možda poneseš? Pa kad budu tri puške, opak živu moću. A šta hoćeš, ja ću da držim drugu pušku. Da, daću ti ja SKS šta. Maš ovdje scelar, putale. Ja možda mutant brutalan za tebe. Samo mini. Izvini mama. Menjam kalaš bez kompenzatora za M400. Šta je bio na ovoj građevini, nisi? Neš. Upropasti mi kombinaciju, bre. Kako ti, Bura, misliš da ja zajebam? Nemam prosta ni jedno. A? Ja jedan imam. Kako misliš da ja zajebam nekoga kako se ti tako smeješ? Ma ne, vidio sam nešto na Instagramu. A, onda ne znam. Pa ne znam šta ti rekao. Ništa, ništa. Okej. Okay. Samo ti gleda Instagram. Gesta pojka, opet. Ja igram sa Berylom, da su najjača puska. Bacio sam Beryl, brud. Bez kompenzatora, naravno. Ja bi odmah bacio kad bi nasao kvar. Uuu, daco.
Ajde dođi, daj taj kaos. Ajde. Evo ti ovdje ima sve municije, vrate, još može, malo stara, evo. Može. Gdje si? Evo, imam 400. Šta je ovo? Evo, ovdje imaš tastikao. Evo ga, još jedan karat. Nudi se. Ja sam 16 SLR-ova našao. Evo ti ovo, to mi ne treba. Evo ti još municije. Još jedna vesta trojka, jebe. Evo ti 760. Hvala, bura. Imaš ovamo desno, imaš skarel i municiju. To. Da, prostan, jedan nisam našao. Samo mi taj skup ponesu. Hvala. Ja. Evo ti na stratu skarel i 60 komada. Dolazim. To je to. A što nisi uzao ovdje 762, baci se. Pa imam 300 komada. Dobro. To je to sa full. Sad ti meni nađeš neki snajper i kompenzator. Može. Evo ga, Božidar Martićević. A to mi je bre, ujak, gdje si ujko? Ne može, Lazo. PlayStation, čuo sam da si dobio PUBG za Sony. Ne može to sa nama. Cepaj tamo. Šta ti treba, kompenzator AR, a? Mhm. I neki snajp. SKS, može? Može. Evo ti ode kod mene. Žemo. Može. Evo ti SKS. Dodirne, može. Pa nisam se ja nešto nalutao, pravo da ti kažem. Ja nemam, nijem frz. Nije. Jedan tri komada, daš ti jedan. A gdje je SPS? Pa na markiru. Evo. Našao sam ti kompenzator. Uuu. Dođi ovdje kod mene, dođi ovdje, evo ti ovdje kompenzator i dva first aid. Na markiru. Bravo, Daco. Legend. Našao sam šesticu. Evo trojku sam ti bacio ovdje ako hoćeš. Imam ja četvorku. A ti brutala, daj to revu sad ako hoćeš tu šesticu. Evo kalaš ovdje s municijom. Sve smo našli. Bravo. Brutala ima šesticu za mene, evo. Ja vidi se, te ki. Jesi uzao onaj kompenzator za snajp tamo što je bio u nekom? Jesam. Dobro. Morao sam, jebi ga, izvinjaj. Dobro, pitamo. Ako nisi, da se vratim da uzmeš. Da, možeš ti sve da uzmeš. Na, otkud znam, možda ti nije trebao. Kako ne treba, pa ja bez kompenzatora ne igram. Treba li tebi rev kompenzator? Ne, treba ako imaš viška, pa nisi imam flash ID. Gdje mi je džip u pičku, smetio se sad radim. Ajmo u Primorski da se zalutimo. Pa daleko bre. Pa šta će da radimo? Pa ajmo prema mostu se vraćamo. Ko je to? Aj, ne Dragane. Ko je tebe? Bojče su kod mene, neki likovi, ne znamo odakle su ovdje dobro. Čekaj. Čekaj, brate, molim te. Kad te molim, brate. Pa šta da ga, brate, da ih rešim? Pa restavaj. Pa ćuti, brate. Diže ga. Pa dobro, evo, pokušavam, menjam poziciju malo polako, brate, jebote, bo. Da ga digo već, jel? Ne znam sad. Ajde, da će sačka dok mi dođemo. Pa šta da čekam, brate. Pa bolje čekaj. Ne, dobro, čekaj, dobro, zaboravio sam da je skvad, brate, samo polako. Brutalo, hajde. Ja, evo idem ja. Imaš auto? Ima, ja šta, ima sve. Zaboravio sam da je skvad, jebote, bog. Bože, gospod, ne si da je. Eto ga. Gura, Marka, gdje su?
Evo, iza ove ogradi. Pobego je desno, Daco. Dobro, znam, brate, samo polako. Ima ih dvojica, brate, neko će ovdje da mi dođe s ove strane. Da, da. Polako, brate. Nisu tu oni dvojica sami. Pičku materi, no zato sam se. Njega si i bio noko. Aha, nemam bombu da bacim. Ste vi motorom, jesi? Bura, gdje? Pa Marko gdje? Sam ti na zeleno. A ja došao na nje. Ajde, pucam ja na tog što pucam na vas. Nemam skupa, brutalo tam. Dobio sam kill. Eto. Znači ovog niko nije digao, Bura. Nije, možda je ovaj njegov to je taj, njegov. A, to je taj. Gore, ja mislim da je u kući nas prati. Jeste. Sam ga video da je prošao. Jeste. Sad mi je bio na prozoru. E, nije, napolju je jedan. Dobio. Ova kuća je ispred mene, jel? Ko je bagim došao? Noka napolju. Dale. Gdje? Evo koga je ispred kuće. Da im kako je, ko je odjeće ima, da im dalje to. To je možda jedan u kući jer je gore na spratu, tu samo. Mislim da je u kući. Nije, ili mi se učinio. Idem i ja, čekaj. Pa neće, molim se, možda je to taj bio, vjerovatno. A nije bio isto taj, nije? Nije, nije, nokam. Znači ima još jedan. Nemam više bombi. Možda su se odvojili da bili. Da. Čekaj da bacim. Ali... Evo ga ovdje neko. Kod mene u kući. Da su u kući. Iskoči, iskoči. Dobro, dobro. Ajmo da. Ubra. Kako nije iskočio je ovo? Pa se kao da je pao dole ste čulo, brate. Da. Pozdrav Lošmu, pozdrav. E, jebi ga, uopšte nisam čuo kad je prišao, znaš ga, Bura. Pa ni ja nisam čuo, pa ja sam luto, ono izašao, ja njih nisam čuo da su blizu, brate. I samo odjednom kreće neko da me rafale, ja na čestini, brate. A onak sam, keco. Ja, brate, realno ne treba se odvajamo, to sam ja zasrao što početku, brate. Treba da idemo svi zajedno, pa ili imamo auto ili nemamo. Imaš ovdje kod ovog luta, tada kako hoćeš. Na li first ovaj na jedan? Ima u pet komada, šta će? Luka pali, Luka, Lazo, Lazo pali, PUBG na Sony. E, šteta. Nisam ga čuo u kući. Još mi se učinilo Bura da iskočio. I meni, ja sam kao da sam čuo da je pao napolje. Da, skok se čuo. Da, on je šmekerski... Da, čula se po zemlja, nije se čuo kao beton, brat. Da, on šmekerski nije razbio staklo, iskočio u mjesto. Yeah. Ovdje nam je vozilo val. Jebi ga, ja sam zastavio. Pa dobro, nismo očekivali nikog tu. Ovako čekaj sad, budemo tihi da ova dvojica zvučeka. Ja ne znam, su oni došli iz skverija, brad. Da, pa da vežbaš vas u par džibe. Čekaj da se nabustam pa duđem u zonu. Gdje da je crvena? Gost! E, brutalo, daj neki salto za live, 5 miliona ljudi gleda. A evo ga, Rev će sada daj, salit.
6, čekaj da se priključi, da to bude 10, da izađemo u recommended. Neće. Radojka, ljubavi moja. Evo sad opet 5, edo kurva. Evo ga za live skok. Što za live uradio? Za live. Ovo je chicken sad, pa niste svjesni? Jesmo. Tome se i nadamo. Baci ga u zonu. Bacimo ovom udu zonu, kod je daleko. Ste otvoreni tu pičku, vajte. Evo ga lik, na North East. Bro! Jesu kod kuće, ali gore? A daleko, gore. Daleko, daleko su. Ja imam osjeća. Ajmo na motor. Pa ih žoram, ajmo. Daj brutali da vozi majka. Ajde majka. Znaš neku pesmu od moje ljubavi Radojke? Pa to je ta. Stvarno? Da. Bravo, za live. Kakav fan za stream, bravo, bravo. Ovo je bilo za live. Ovo je bilo za live. Gledao se, da. Bravo. Uzmi tigaj, da imaš. Ništa ne smogao da uču u goru, ali ne razijedi. Ovo to jaja, evo. Sad smo two man squad, moramo se štekat. Sam ste Ibica Shroud. Ja Ibica kad uzme mini, no to šta je mini. Znači nije veliki taj skup na tu blizinu. Taman. Ne vidiš ništa. Ne vidi se ništa. Ali mi smo zonica. Zoomiraj ga, brutala, pa ga zoomiraj kad ga vidiš.
E, hvala ti na... Dačo, zapisuješ ovo? Ja sve pišem, umotvorine. I posle ću da napravim poseban klip sa burenjem umotvorine. Jer gleda veverice po drveću. Mora da mi pokaže ove njegove nubarske kreće. To vidi ti sa Eldarom. Da nisam, nije Eldara, nego... Tiše, Bura, tiše, pusti ljudi da uzmem čikam, bre. Znači, moramo uzbrati. I zonu, i majku, dragu, hoće nas jedna usrat. Imate rič tu, brutala, uđi u rič tu, e tu. Znam neko. Biće leđa. Ma nema leđa. Biće. Pa, gledajte leđa dok se ne skupi. Ovo je Dačija dole. Aha. Spred nas su negde kerovi. Ovdje je spanovano, tu je put jedan tu. Pa ni u spunu spanovano. Jeste ozbiljno. To ću. Pazi gde ležeš, vidite tamo iz kuće, na primjer. Evo džep gore. Evo je tu negde, te ne vidi iz kuće. Iz kuće će me rokati. Sa tamo rokaj. Moramo čekat ovde rev dok ne krene zona pa ući. Onda gledajte leđi. Samo je bitno da leđa očistio. Da li? Oho! Gde? Ispod tebe. Dobio je lov, je načisto. Jebem u majku, tri puta s minijem neće ja padne. Slab je mini. Slab je, moraš pešiti. A, slab je mini. Pa i SKS isti kurac. Pa do, malo jače metak. Mislim da ima jači damage, a? Ima, ima. Ali sporije puca. Pa da. A mora s minijem, to i ja grešim, mora mnogo brže se puca. Da mu nabiješ 3-4 komada odmah. Možeš ti to, to ko sa SLR-om kad povećam sensitivity, ali mogu da kontrolišem u tačku ko oni što radi. Da, da, da. Aj jebi ga. Ajde, Bura, vodi malo ove live-o. Ma ništa, Bura. Ništa, ja sam mislio da on bude tu glavni admin, ovo ono, slabo, ništa. Slabo, Bura to radi. On kad je vidio Sheilu žensko, ono, zaboravio sve. Poludeo, bre. Poludeo, si vidio? Odme je zove u studenjak, na ćevape, na luk, s lukom, sve. Na ladno pivo. Kad smo kod ladnog piva, a neću još mi rano. Čekaj bre, da li moja ljubav Radojka gleda ovaj stream, šta vi mislite? Teško, a? Kako bi ja volio da ona dođe na stream? A Revi ima tehnički problem. Ja evo ne čujem ništa, on priča nešto. Mislim da ovo nije za kompu. Eto, zato meni stream propada. Ja, team intelizing. A vidiš, Adamović se lupio sam. Hvala Adamoviću, hvala. Ajde, pali je.
Brate, ovdje mi 6 miliona gledalaca dok Rev restartuje. Bukvalno, brate. Brate, Rev, utičeš na moj live stream. A, dobro, evo ga. Šta se dešava? Ništa. Mi su zašli 2 miliona gledalaca. Kad to bura, ne vodiš live stream. Brate, mala mi je plata. Nudi nam je da pređem u konkurenciju. Pređi, molim te. Pređi, pređi odmah, evo. Ali sam judejac i ostaću. A, onda, evo onda, onda ostani. Evo onda, onda ostani. Ja nisam miš za prvi pežin sa roda. Kakav čovek, evo. Klasična ucena, klasična ucena. Koje ucene? Radim ovdje za džabe posao voditelja. Nešto nam je Eldar s Moren ima nekih problema. Eldar, jel možemo ja pomoći? Ja mislim isto. Možemo li što? Ljubavnih, ljubavnih. E tu ti ne možemo pomoći. E to ne. Ako treba para ili nešto. Možemo, ni tu ti ne možemo pomoći. Ne to, ali ajde pogurat nešto. Pogurat ćemo 200 maraka. Ali nešto mi je, baš mi je Eldar stvoren. Muki muzo golfa, znam ja. I drnda ga po Sarajevu. I drnda ga tamo. Gore dole po Mahalama. Gore dole. Ma Rev nije ni bio tu, nije ni čuo šta pričao. Ma ne gleda na stream. Znači sad se držimo zajedno, ne odvajamo se. Tako je. Svi na jedan hotel. A te ćemo tu, brate. A što nisi dao neki drugi predlog? Ajde. Češ sam primorski, ajde brzo. Ma jok, valjda će gore ne skavati. Neće nikdo, nemate pojma, ne. Svi na jedan, komu jebe matir. A, da. Svi na jednu zgradu možda preživimo, ajde na ovu prvu. Ma nema ih puno. Ma nema. Možda 7-8 timo. Ja ću riješit četvrcu, vi trojicu, jet. Hoćemo dvojica na zgradu. Ajde, po dvojica, šalu na stranu. Malo je luta, jes. Pa dobro. Pa jedno 7-8 timo. Ma nema. Robi pamet, idu tamo na onaj. Mi konji idemo na ove zgrade. Tamo imaju dva tima na onom kompaunu. Na prvoj zgradi tamo jedan frajer. Ako je bura priča, nema pokupi sve. Evo ga ovaj puni sačma. Zgrade... Lute je levo. E ima bliznaki njema dovolje nekog. Ne znam. Koji si uzat sranom, desno da je? Ma ja še jedan. Hajde. Evo ti VSS ovdje. Maš. Ja mislim da ovo do bliznakinje nema nikoga. Šta ste našao, bura? Kalas. Jebem ti, mam. Što kalas? Ali te veste bilo. Imaš keca ovde. Imao gore municije neke. Te imao, more, imao patrona. Ali ćemo iza da prema. Torba dvojka da ovde. Imao, mislim da... Ja mislim da do vode nema nikog. I ja. Nema. Ajmo je dvojica ovam jedru stavljaju. Tu je ovaj na zgradi jednoj pa ovo. Na prvoj zgradi.
Otvorena su vrata dole, on izašao. Pazite. Možda je tu ušao. Pazite, možda je tu ušao ti vaš. Mene ne, čujem ga da trče iz grada. Da bude ko što smo ja i Daco malo prečuli kad će biti tijekno. Helmet dvojka ovdje kod mene, viška. Šta? Helmet dvojka. Imam ja daći. Dolazim. Znaš dole u... na prizemi negdje redoca. Tu kod tebe? Mhm. Dobro. Evo ga čovjek, viri. Prizemlje, prizemlje hotela. Prizemlje hotela. Na vratima? Da, da, pogođen. Hila se. Ide bomba. Ide još jedna. Gotov sam, bravo. Bomba bačena sad. Evo ga neko ovdje. Evo ga, leđa je. Gdje, Daco, gdje je Daco? Iza me znakinje. A, ispod moje kuće. Aj, kako su nas jebali. Još neko trči, da, da. Brate, milko. Ovdje iza ovo ograde. Aj, leđa. Nemoš. Nemoš. Pregadiš će nas kao plitak potok. Ali onaj jednog smo ubili onog muča. Ja vidim se vas da pokusim na jednog ispušiti. Ne, idemo sad skočimo negdje u pizdu mater. Ne, brate. Ne, nećemo više hotspot. Zašto smo mi pro igrači. Pa dobro, tala ti jesi, ali mi ostali ne znam. Moj je reo. Ovi pucaju i bez skopova, i bez redota, i bez ziče. Ovo, pro ekipa. Lost connection to host. Nasise mi se, kur. Izađi.
Jesmo svi ušli? Jesmo. Idemo u Severni. Šta nas boli? Što bro? Nećemo ni tamo. Žarki. Pa gdje idemo? Ajde brutala, ti si malo pre imao... Neću ja da biram. Ali onda nemoj da daješ primetbe, brate. Malo pre kritikovo kao... Pa vidim kako ste prošli. Ajde sad... Evo izaberi, ajde. Priznajemo i kad trebamo. A nema potrebe. Vi ste hotspot igrač. Ništa. Hoćete ja da izaberem? Biraj, brate. Ovdje i u Severni. Zoat izaberi. Ja izabro, gotovo. Želi idemo dati u Severni? Da. Tamo će i zona. Zona će ili na Severni ili na Militari. Kakve smo sreće na Militari. Ono sam nema auto. Kako nema? Morat će tu da nađe auto. Bura, eno ga džip. Eno džip preko puta. Znači ima svega. Petak. Petak je već, sedam u meč. Možda se Radojka opeče. Koči broj. Posle brutala, znaš, ne valja mi. Zvini, Đurovski, nisam te prepao. Tako je. Tako je. Hvala za 10. lajk. Mada s kakvim dilejama igram. Sam rekao. Treba je. Vlade Đurović. Đurović, jesam rekao. Pa upravo je čovjek. Odme rekao. Nemojte se opustati protiv... Filipina, to je jebena reprezentacija. Mogu da ste vrate s 50-tog razlike. Pozdrav Jole, pozdrav Jole, hvala. Imate pozdrave od Joleta. Poz, poz. Z, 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 z. Šta ono bi sa košarkom ovdje? Igramo sutra s Amerikom za finale. Ko će? Halo. Slušamo cijel razgovor. Gdje što sam bodušao? Pa ne mogu igram, pa ne mogu sad igrati sa pježem. Ne mogu igram, jebote s nikom. Jebote telefon da te jebote telefon. Njih je još ona mreža, ona... Probu, probi mi uspije. Ali ćemo nekako dvoći. 2G. A igra na zvučnike što ne izvore. A jok rep priče ti još. Gasi tu prcalju. Došli ti drugari, ti hođe malo. Sad došao kad si igra PUBG, nema ga. Kad si igra PUBG, nema ništa. Jebot, imam bizon. Mislio sam da si rež druže ljubiš, brate.
On totalno asocijalan tip. Totalno. Ajde, kurak! Zove ga Coa da vozi brašno da požare vrat. To je to. Vidite negdje skar ili nešto. Mislim što ako vidimo viška. Jole. Onako. Chicken, od chickena nema ništa. S kim igram, dobro je. I to ti je to, Jole, kod tebe. Kako je godina, dobro je. Da, kako je godina, dobro. Kod tebe, Jole. Si palio malo. Evo ti ovdje skarelo bez municije, ili ga? Samo markiraj. Markiru. Levi ga municija nema. Imaš i prosto dvojke. Ima i beril gore. U stvari uzao sam ja. Ima druga kao druga. A jebi ga, jole, slabo, nešto, loši smo, jole. A vi će ova koliko ubode neko zrno. Da, ponestaj skup ako, ako je viško. Šta da Mark kaže? Koji skup? Pa pura nešto, Marka skup. Zove ga Vidić da pretera brašno u požare. Aha, a dobro, polako je. Vidi rebe za ovdje, majke. Pa ja sam ovdje došao da izluta nešto. Pametno. Ali lut Karinana. Testing, testing. Želim kevu. Nije ovaj uzi lako kontrolisati, kad imaš sve atačme, tekstura sleti niša. No, nije lako. Ništa nije lako. SLR. To znači? Ja bi to uzio. Ja bi to što kažu uzela. Da bre, jeste bre, Joli, ja isto redko kad tu bude nešto više kilo. Krip ako neko na, nađe sam. Ljudi igraju sve bolje, jebi ga. A ovaj, a bura sve gore i to je. I onda i... kuću gdje je taj marker plavije. Je li ima negdje bar kala? Jesi našao taj skup viška? To nešto u šestu što si markao. Ili nikako ne odgovara, jebeva. Ima kalaš ovdje u restoranu. Ne imam ja kalaš.
Čuješ, Bura? Jel ti viška taj skup? Budalo? Ne čuje, čovjek. Jaman, ja. Bura, dečko, bre, na našem morku, koji ti je kurac? Dobro, on je, bre, droga, ne to teško. Krokodil pojestinio. Droga ga, bre, pojela. Pojestinio krokodil nogo, bre, te. I to ostavlja ozbiljne posljedice po našom mladinu. Studente i ostavlja. Prima tri. Evo ga auto, plažom. Stali? Su stali? Stavili tamo na onaj compound. Bura! Šta je? Imaš li tu višku šesticu? Nemam! Šta si Marko? Marko, pa sam Marko! A Marko si, ja ti govorim, ponesi, ponesi! Pa nema mesta! Aj ne, seri, tek si ti bio došao, sevirni. Brate, imao je rancor, jedan tu dupe, nemam ni pušku drugu, brate. Sve imam na attachmente, nemam ništa. Brate, ali ono da... Gdje si ti Marko tu šestu, ili Marko stoji ti još? A Marko sam, nisam skidao. Još neki auto. Ja. Ko te jebe, nek nisi načušao ništa. To nije lepo, kaže se vam sa igrem. Viš ti? Nije lepo to, brate. Ma jole, baš tako jole. Dolaze mlađe snage. Evo ti skop dvojka. Hoćeš dvojku? Rev. Znači što je šestiti. Pa mislio sam dvojku za šesticu. To je jel... Imam negdje snajpera nekog, jer moram sa ovim mrtvim mutantom igrati. S mutantom moraš. Kako se ono markira? Ne znam na što misliš. Kad nađeš nešto. Pa na to samo srednji klik, kad ono pobeli ti srednji klik. Vidi, ovo neće, maj. Ako neće, kružić tisnaš, da će tako biti. Neće. Evo ti imam 4 bombe. Pre, telo sad neće, bug. Bug. Šta si nas? Pa bilo šta, teo sam probao, ali neće. Bura, a ti imaš skup neki? Imam šesticu, ja sebi. Dođi, evo ti imam 2-4. U, može, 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 poklon dodirne, može, može, može. E to pa mora dojka. Neće Bura, majke. Nije, ovi zido. To, pevaj mi nešto od Mojera dojke. To je ljubav mog života. Više nego ti. Ču, evo ga lik, bre. Gde je brtala? Ceo tim, ceo tim. Ja sam bacio. Aj, jebao si me načisto. Pa nisam tebe pogodio. Jok. I ubio ti drugi. Evo ovo je kuće, ovdje. Gdje je taj 1-2-4 da? Evo kod mene. Ko puca svime sa larom iza? Ja, brate, pucam. Evo je kuće, ovdje kod mene, čuti. Pakovan jedan. Bro. Pacaj bombe sad. Ma nema.
Nemam nijedan jednu granatu, 4 smoke. Jebi. Prvo, paš će, ja mislim. Aj, nije ga valjda se pomjerili. Dvojica su bila ukući jednom pogodim u lijeđe jednog noko je jebilo. Kako nije umro? Evo ga ovdje u kući iznad mene ovdje. A ja, tu je nokovani bio dač, tu. E, tu je, tu je. Čujem ga. Dvojica su tu, minimalno. Enoga, enoga, u sobi sam ga vidio. Nemam bombe. Nemam, ja sam svoj lok. Jednog ste ubili? Nismo, digli su se. Jel ceo tim ili samo njih dvojica? Ne znam. Jedan je bio u kući gdje je brutala, vjerojatno je move od tamo. Tokan jedan. Ti usao kodnik, a? Nije bio nisam. Drugi je low, gore, u sobici. Idite, slušajte ih. Ja dižem tebe, drugi ti je nok. Znaš šta je, u sobici. Mrtvi. Ubijemo bar dvojicu ljudi. M24 ovdje. Ja ništa nisam uzal. Koji će mi M24, nemam skup. Svoje skajder mi ne treba. Ima četvorku skup ovamo. Uzao sam četvorku, malo mi to za M24. Malo četvorkica je mamica. Jeste, za SLR meni. Nebitno je, ljudi, zona otišla. Dobro, imaju bombe ovdje broj. A sam smoke. Izbacali sve što su na. No da, ali što kaže brutalno, mi rešili neki tim i svi smo živi. To je za nas veliki uspeh, jole se vidimo. 20 ljudi, goni. Tamo imamo ljude. Na onom compoundu, da znate. I jedan first, ne. Ja imam 4, daj što ti jedan. Daj što ja imam jedan. Ako odemo na plažu, na čistini smo. Bolje desno, malo u šumicu tu. Ništa, dok se najjači među nama nije zaleteo, uleteo u kuću. Ajma, brate. I mene si iznenadio. Gdje si da te ubijem, gdje si? Nemoj dačo, moli ti. Evo ti vrtala prst. Ja mu ne dam sad, ja mu ne dam. Ja mu ne dam, čekaj, staniš. Neka, evo ti bacio sam, bro. Mada nisi zaslužio ni jedan, ali nema. Imamo likove na ovom compoundu. Da, da, znam. Valda ga puca. Pa ne znam. A mi prilazimo na čistinu. Čekaj, dođemo. Ajmo desno, desno, možemo desno malo. Kenjarica. Što ti voliš, ajmo u Kenjarica. Nisu oni u tom. Compound ovaj je u zoni. Da, da, to jest. Ali možemo da uđemo tu da nas oni ne čuju. A oni se pucaju još nekim gore, ti će nas vidjeti. Da, opet ćemo u sandwich da uletimo. To je problem. Ja ću ovdje duđim u zonu i da legnemo ili kako ćete. Nokovan jedan dole. E sad će ovdje dozgodan dolazi. Ja, evo sam već. Oni dole, trojica su. Na pumpi to je. Globio pumpi. Smoku se dižu, jedan je u pumpi. Jedan je u pumpi, brad. Digli se, digli se. Hoću i drugu pumpu. I treći. Aaaa.
Puca jebuo mati u svoju usta. Tamo onda baci. Evo ga neko. Gdje bre? A neko je plavi, to stižeš iza mene. Mate, kod mene šestu se, sa M24 i šestu. Pošao živu glavu. Kako je dobacio? Ovo je prišao. Pušao je pura u kura, ceo ga ispred. Ovo je prišao, bako. Gdje bre prišao, piču? Prišao, prišao ga, ali mi je bacio bom. Ja ga ne vidim. Čuo je spod Richard Dark. Eto, kurci. Opet smo se odvojili, je bilo. Ćemo skroz desno. Ova je ispod nas, jebo mater svoju. Moramo mi, samo moramo čekati da krenu prvo oni. Ajde čuvaj, pustimo se sad jedan. Ali mi moramo desno. Ajde, idem gore desno. Leziti. Ne, ja prvam gore do drveta. Ako ja uspijem ti dođi. Pazi, da vas ne čeka od negdje. Brutal, ajde mene. Kao ga motor su zelo. Da mi imamo u pičku, kako je... Čekaj. Ura. Posle plače. Ja ne znam šta ćete vas dvojica dolu uopšte, što mi malo samo nije jasno. Ja sam bio tu od vas 5 metara. Pa kakvi 5 metara, znaš gdje smo je brutala bili, brano zajebališ. Evo, pitaj brutala. I da sam kad sam ubijen bio. Pa. Kad ti kažem, brad. Dobro, čekaj sam. Brende. Kje znaš? Volim guzon. U, eno su tamo. Vidim ih. Trojica. To su ti sa svojima. Nokovan jedan. Nokovan jedan. Znam. Za onog prvog smoka. Pa eno ti kako drugog smoka da... Ne vidim sad ništa, brate. Ovo je krenuo da ga diže. Usu u taj smuk gdje ovaj mrk. Koga kucaš ti, brate? Ja trebao smuk. Ne može, ostali smo dvojica, brate. Što mene prebacuje na neki drugi lik da me ubio, nije ovaj. Pa je skompound, da je. Odvojili smo se na kraju i to je to. Bro, već. To je problem. Otišao sam, je. Ajde. Ajde sutra ćemo onda ovaj... Sutra nastavak. GTA. GTA, može. Skini ga do sutra. Pa šta ostalo još sat i nešto? A, pa dobro. Ja sam mislio da i vi pucate ove dole, jebite. Nema vez. Moja greška. Jebite. Izvukli bi se gore, desno, sva trojica, sva četvorica. Jebi ga, no, ja dajem ono noh, imao čisti. I samo posle toga da ste došli kod nas, to je to, ja mislim. Uff, koji smo bili, bre?
Četvrti. E, večiti četvrti. Pa kako ja da ispunim misiju u skvadu da uzmem čika? Nikako. Nikako. Nikako, brate. Jedu da igram s nekim random. Može, ja sam uzimao s randomim. E, pa to. Ne, uđem 100 puta u random team i izađem odmah. I neki će valjda da uzmo, on će meni da računa. Da. Moji chickeni su na nivou statističke greške. Od koliko odigranih partija, koliko chickena, nivo statističke greške. Kaže, jole, ne mogu dubiti, ne može ni mi dubimo nikom, jole. Ovo je red Sosom, brate. Šošo. Šošo. To su ti sarajevski izrazi. Jo, što bi sad je one sarajevske ćevapi u želji. No, kaže red da mu nisu, da nisu bolj, najbolji u želji. Gde su najbolji, Eldare? Ba nije on to. Nije on čovjek. On je čovjek otišao na drugi Discord. Ne, na drugom Discord kanalu. On se sa Spartancem se čuje. A da. Gde ćemo sad? Na standardu. Aj. Evo ga, Sosom. Dobre mi, kad izlaziš ti, kad završao sa noćnom? Sutra ujutro. To znači, je još noćas radim. Znači četvrtak, petak ne radiš? Da, četvrtak, petak ne radim, subotu, posle pa samo subote druga. Da, nisam tu subote. Znači sutra i preksutra GTA, live, ovo ono. Znači pržimo aj, kanal, ima da gori. Moram skinuti je gori. Imaš ti to? Ima, ali nemam skinuti. A nemaš skinuti? Pa ja. Pa tebi će brzo skinuti. 84 giga. Pujete. Sad net. Leti. A i zimi. Evo ga džip dole, rev. Desno. Džip ima tamo motor, ja. On je od onog motora u kamen. Ne znam, ja sam na džipu. E, odo pa ćemo čuti sutra. Vidimo sutra, brato ne. Aj, budi dobro da praviš glupost neke. Ma nemoj brineš. Nema da brineš. Dobre. Aj, čao. Ćao. Ajde, stavno. Na motor? Motor. Ma Rev, ćeš ti da siđeš, brate? Evo se razvije. Dobro. U zoni ti, Bure. Mhm. Ispalo ti slučajno, a? Slučajno, se ne bacio. Pa to, to dešava se. Puška je zakočena. Puška je zakočena. Da.
Volio bi da nađe neku pušku, to je ovo. Ja bi volio da nađe karabin. Ja bi za početak pušku. Pa pušku. To je. A da mi je beril, brad. To je, bi ga i to je puška, kaže. I to je, znači. Šravit bi ti sad rekao dečko, znači da biš sa berilom. Pa tako? Da. Ovo želim želju. Želim želju. Želje i čestitke. Pozdrav. Želje, čestitke i pozdrav. Rokeri s Moravu. Najčisto će vas zabavu. Imam skoro četvorku viška. Može pa neći. Nosim, nosim. Snajpera nema. Imam i holografik. Treba mi skup. Ne treba. Treba meni, nosi treba meni. Evo ti repstani, za tebe sam. Znamo šta će ti to biti. To je bez veze puška. A brate, ja sam bez veze lik. Bez veze dečko. Evo ti odajem 400 ali bez munice. I sve idem na prospetu. Zatak, kad ima su da kava, što bi bilo da... Tu je, evo te... Da li da skinem s puške da ti dam, je? Ja... Nosu ovoj moje kući jedno 150 komada, 556. Aj, ja, da li da skinem da ti dam? Ne znam šta da radim. Da će ti dan neki da živite. Evo ovdje karabin. E, obeleži. Obeleži, dolazi. Ako vidite negdje pancer dvojku i to bi mi pasovalo. Pa ti nemaš ni pancer dvojku. Ne. A šta si ti radio da si sam? Bože sad. Sam uspalo, brat. Čovjek nema pancer dvojku. Gdje, u toj gdje si ti ovo? Aha. Čekaj da ti dam ovo. Imaš, imaš flash hider neki? Ne mislim. Gde si ga? Gde je krabi? Gore? Dole, dole. Gde? Dobro, nebitno, evo tebi ovo ovde. A naš sam ga. Hvala da to... Ništa, ništa. Brate moj rođeni. A šta će mi na M400 dati? Ja jednako ne znam kud sam isti mi ti reći. Zašto mi... Prosto, te kući imaš municije dosta za M4. Evo sad ću vidjeti. Jel treba nekom energy? Meni ne, imam pukura. Jebote, ova injekcija zauzima mnogo, jebote. Nisam znao. Ja sam rekao, nikad ne iglu. A brate, od igle do lokomotive. A ti si bacio ovdje 90 komada, da? Ili je bilo? Ima još tu po kući. No, ne treba mi kući. Redo tako nađe, ne si. Ima sa tim kućama pozadu. E, ima.
Što ne reče ranije, brate, mjeli brate. Evo, našao sam, našao sam, našao sam. Što ne reče ranije, brate. Što sam se ja zbunio, brate. Ponosite. E, ali ljudi, mi bi morali... A mi smo zoni, ljudi. Gledi bre, daču u kurac. Navikao sam da jurim zonu u ovaj pijet. Ne, imam dve bombe i... Dva smoka, brate, i ovu iglu i mnogo mi zauzelo to. Ovo nađem panter dvojka. Sada ću ti nađem. Sve sam ti našao, naći ću ti to. Jebom ti ovaj kero ispod moje zgrade. To sve treba će vape napraviti. Aj, šete u kućić. Evo ti tvorka skop ovdje ako je neko treba. Ne, ne, tu imam šest za prvi. Imaš vešte pricu na moj markicu. Eto, znaš ti ću. Pricu, tricu. Pricu. A jeste sad, htjela me trojka. Da, ako vide reva, vratne ovo. Da li ljubav mog života, SKS ovdje, da li ljubav mog života Radojka gleda ovaj livestream, ljudi, šta vi mislite? Našao sam je to tako, dropa. Dropu, no. Šta vi mislite, da li ona gleda? Pičko. Zamisli ja i misli. Popole. O jebote, s kim ja igram? Dara Bubamara, izgleda da priča. Jebote, pa ti vidiš kako se zove livestream? Nije on i ušao na livestream. Čovjek nije ni gledao. Pa moj livestream neće da lajkuju ni ljudi s kojima ja igram, jebote. Kasnije će doći na mogu sad. Da. Ma jok se. Tesko je frc. Ne, nemoj se, ma jok bre, sutra dođe lajkuj. Ma dobro, nemoj da žuriš bre, sutra lajkuj. Kakav kralj. Nemoj da ga dizaš dati. Ovo ti posle dvojka, ne? A ćemo... Kod kontenera tamo duđemo. Dobro, nešto dolazim. Uzijebem ti krv ti jedan. Što je? Na sluce. Ovo je plašić. Debil. Gdje nisi najavio testim. Kako brutalno najavi testim. Ništa imam sve što mi tvoje. Kad bi Radojka došla gleda ovaj moj livestream, da je nju kaže koliko ja nju volim. I da je ona jedina žena zbog koje bi se ja ponovo ženio. Ni jedna druga. Samo ona. Re, beži lajko. Ko se odvajaš toliko, bre? Ko bo? Evo auto. A ti, bre. Evo auto stiš. Beži levo, re. Prolaze sreće, idu na most ovaj ovdje. Re, beži levo, dođi kod nas ovdje na brdo, bre, dođemo u zonu. A su otišli na most, a? Oni će možda pravi da se očekuš tamo. Evo drugi auto stiče. Ja ne znam što vi tu van zvoni. Daj, evo zivaš sve stvarno. Aj, speri bre. Stvarno si se odvojio. Ovo ušu u zvonu je put. Ma da. Dobro, dođi tu kod nas uđe u zvonu. Eno ga džip na mostu. Dva džipa. Sad ću ja s ovom manj četvorčicom da prckam. Jedna tjesmica u prvom hangaru ovdje. Gde? Ova tri, u prvom do cesti.
Dva džipa su prešla most. Jesu prešli? Da, da, prešli, prešli. Oni hoteli preko puta kao da nisu lutani. Da li preći odmah, mamo, ujebem, ovo ima ovdje malo parčence se prepliva. Pošto će zona tamo 100%. Si uzao to? Bura. A nema je. Možda u srednjem. Sad kad dolaze ljudi. Treba je dolaze. Treba prošao motor. Ja to nisam čuo. Prošao motor putem sad pored mene. Jes našao? Jesam, evo ide. Rev, dođi levo, levo, rev. Ovdje ja preplivamo, brate. Sad čekamo zona da se skupi, ovdje da nam neko ne uđe s leđa i tu preplivamo. Tu je najmanje, malo ima se pliva. Ja bih to uradio. Pa hajde. On već prepilo. Ovaj revlje kraj. Pa šta je? Pa smo rekli da sad čekamo se skupi zona. Da vidimo da li će neko da nam dođe s leđa, pa onda da pređemo. Pa dobro. To si ti rekao mi. Jes, to su tvoji planovi, ja imam drugi. Pa znam, ali kaži... A moje je da uđem ovdje uzradu, sad je da ih šmakam iz grudu. Dobro, ali kaži, dačo si sa Đoku, ja se ne slažem s tim, ja odo. I onda ja znam da si ti otišao, ja gledam gde je jebote. Kralj majke. Ovo nije ovdje ništa luta. Nije izgledanje. Šta sad ovo, nemaš suda više u vodi? E, možda. O, samo ti probao. Pa nije mi se pluća ona stvorila, niti bak. Bak, bro. U zoni smo. To je to. Znači imamo dva džipa koja su došla tu. I koji će vjerovatno muvat ovo, gore. I ajte da se tržimo zajedno. Šta je ovih energija, brate? U kurac, neka. Ja skupljam sve. Ja imam 4.9, brate, dosta. Uvijek, dosta. E! Ako nađete flash hider za jedan. Ovdje nema nigde. Nije mi, ma joh, nije mi presudan s putom. Ali ja mislim da ovo zgrada nema krov. Nema. Evo ti. Da čo? Eto. Ovo mi isto da... Ma priđi neko da... Evo, ovo je otišao na cigaru ovdje, lego. Jeste, a? Pa da, evo, kroz. Uspaj. Evo je da se skucam. Kundakom. Majk, cesto. Čim ovih bomba baci vam u livo nekako? Da. Gore super broka. Aha. Rekli možda ovdje oko ovako pao. Ja se plašim ovdje kuće koje je nas gdje smo mi. Ono se tu neko ne umuo. U ovoj kući ima Dacia, bro. U garaži. Ali leđa niko ne gleda.
Gledaj neko leđe malo. Da pokušavam da gledam sve u celu stranu. Evo mate, pa če se poubijaš i 20 ljudi jesu. Postalo je 23 igrači na strojicu. Evo je zano. To je tik. Tikem za kraj. Na strojicu, ako uzmemo čika, burazeru, ima rokne snijeg. Jesu optimističan, evo šta je. Gdje je na strojicu? Evo ga, evo opet zalazi od sva ciljara. Pijem soka. Izašao soker novi jebo. Pes, a? A. Kad pre je, evo. Vidim Braje igra. Izašao sam. Izašao i... Sino. Kogu para? Pa ne znam koliko. Kog sto jedna. 100 eura! Pa ne. 115 maraka, mislim tako, 60 eur. Kajem 50 maraka, 50 eur. Ima gdje su zvani. Ajmo ovaj kompon uzeti. Moj marka. Ako već nije uzet, ajde. Mislim da nije tu, da će parkir, ajde. Ajde, zaglavili ste. Čuti, čuti, čuti. Mislim se da se čuje neko trčanje sa strane. Kriza. To se tebe čilo. Ja mislim da se čuje ovo. I ja mislim. Ovo je kuće iza nas. Mi moramo uzeti ovaj kampon gdje oni su naši. I meni se učinilo da sam čuo. U toj kući ima dačice ja. Znam, ima garaž. Mrzim taj kompaunder. I ja. A moguće da tu nema nikog? Pa nema nijednu luta ništa. Prosto nevjerovatno. Evo i ljudi. Gdje je? Krista. Gdje je strana? Uje, bote, bro. To je bio onaj što je bio pored nas. Što si ga čuo, a? To posao. I droblje pada tamo. Pošto mi se ne sviđa taj krov tu, brate. Otkud ovaj, pa ovaj prekupljeno, ovaj nije. Svoje mu mokre, sada... Došao je ste iz tamo strane skroz. Izvodi. E, ne seri. Evo kompenzator air da to pri treba. Neću, neću. Ne, nije ovo... Ne su prsu. Učinio mi se limenkico da je kompenzator. E, evo skupio se zona. Ajde, gledamo leđa. Pa nije bio vam. U zoni smo. A ovaj motor cije. To je spam. E ljudi, u zoni smo. Rem skloni marke samo. Na ovaj SKSM4 metaka, bombe i sve kao. Mami ga u kurac. Evo tu smo, ja, da tako.
se čuje kad neko trče, čuješ? Evo ga čovjek na vrhu brda. Gleda ovamo. Kako nije pao, brat? Dvojica su. Nokovan jedan. Kako nije pao, ujebem ti krv. Sleđa. Imate MK14 tamo na north, ne? Ne na north. Da, ću jedan je gore na kovan. O, da, ali ima još jedan. Na plavom markeru imate MK14. Čekaj bre, brate, mili, tebe završio. Tamo, ne tu da stojiš. Ma da uzme helmet, jer... Ma odmah u lošoj poziciji, gdje znam da ne gore, da morate zapušiti. Ma nije, ja sam se sakrio bio. Od ovih zbrda, nego me ovaj sjebao, brate, sleđa. Eto. Moj quick mark dači. Pa ne bi ja gledam drugu stranu. U ridze. No. Re, vidi, uzmi 24 od mene. Neću ga meni. Uuu, ovdje je zona. Boostaj se. Pustaj se. Zona kod ovog 7K14. Dođi ovdje levo da izađem. Imaš dobra ljude da... Pa znam, ali... Ideš direkt na ljude. Točno, ideš direkt na 7K14. Ideš na čovjeka, pješa kola. Gdje je, brate? A ja ti pričam svo vreme, mene on ro... Odaz, ko ga je ubio, ja ga pucam gore, da ću ti ideš na njega. Nisam ja ukapirao gdje je greška moja, ali živ sam. Ja sam markirao gdje je. Dobro, ja sam gledao na drugu stranu, sam tišao. Ništa, re, kontra ili neko. Evo ga, na 10 je gore. Rotirao je na desno malo. Evo ga, gore se popio. Pazi desno brdo, revo. Ja moram nekako doći do priče ovdje, pa makar. Krenula šesta je. Pazi brdo gore. Eto ga! Ko drve treba. Bravo, mačko. Nije pao. Nije. Pitanje, jede ga zona. Ubio ga ovaj 7K14, 2 na 1. Dođi kod mene, Rev, ovdje je. Eno ga kod kuće, ja mislim. Gdje si? A, ne mogu proći. Treba si s leve strane, sada se ja ne vidim. Ma dalje, realan, brate, lik. Jebe ga, ima full opremu, 30, šta mu može? Snimajem kao vanski da ubi. Gdje bih kao... Kad sam bio potpuno na otvorenom, morao sam išći prema njegu.